Ćao svima, danas mi je stigao paket iz Noctue i evo baš sam sada ovo sve doneo kući. Poslali su mi nekoliko stvari, pre svega cooler za procesor sa AM4, znači mountom za AM4 soket. Vidjet ćete posle šta se sve nalazi unutra. Poslali su mi swap elemente za hladnjak, Chromax sa raznim bojama, vidjet ćete i tu šta ima, i poslali su mi dodatni cooler. Krenut ću prvo od najmanje i najjeftinije stvari. Znači, kao što možete vidjeti, sve njihove kutije liče. Evo ovde kako izgleda proizvod. I jako su lepe, imaju neke detalje koji se presijavaju. Kad otvorimo kutiju, unutra možemo da vidimo samu masku za hladnjak, koja je metalna i izrađena jako lepo. Ovo pozadi deo se vadi i u njega se stavljaju trake sa bojom. Trake sa bojom su razne. Imate crnu-belu, žutu-crvenu i zeleno-plavu. Ja ću koristiti plavu, pošto ste naravno videli da moj računar zbog MS Dark Shadow kućišta sija plavo. Sledeća stvar je dodatni ventilator, koji može da se stavi umesto onog ventilatora koji već dolazi uz hladnjak. On je crn i ima ove gumene nastavke za ćoškove koji su protiv vibracije. Jako lep detalj, takođe isto dolazi u nekoliko različitih boja da se uklopi sa vašim buildom. I naravno, najbitnija stvar u suštini koju sam ja i tražio da mi pošalju, a sve ovo ostalo je bonus, je ovaj cooler. Radi se o Noctua NHU12S SE AM4 modelu. Dugačko ime. U kutiji se dobija svašta. Prvo se dobija ovaj sistem za mountovanje, a onda je unutra i sam cooler sa ventilatorom. Ne znam sad koliko će biti lako da ga izvučem, možda ću morati da okrenem ovako. Da, morat ću da okrenem tako. Evo, to je ovde. Iskreno, nije baš lako skinuti ovo. Ne znam ni odakle da počnem, ali evo, izvadio sam. Kao što vidite, dosta je veći od stock coolera, ali je jako kvalitetan, težak je, jedno 3 puta teži od onog stock coolera koji dolazi uz Ryzen procesore. Ovde leže na procesor, ima hladnjaka koji idu radijator i naravno ima cooler na njemu. Ovaj cooler ima, ovaj ventilator na cooleru ima tu neku retro nijansu brown boje i takođe ima ove gumene nastavke kao što ste mogli da vidite kod običnog ventilatora. Iskreno da čekam da ga probam, sad nemam vremena, ali se nadam da ću imati sutra ili preko sutra. Rečeno mi je da sa ovim coolerom i ovim ventilatorom temperatura procesora u nekom laganom režimu rada ne prelazi 25 stepeni, što je odlično. I naravno treba još pogledati šta dolazi ovde u ovom malom paketu. Dolazi mount. Ovde su svi potrebni delovi, naravno rezervne kapice i jako kvalitetna termalna pasta. Jedna od najboljih na tržištu. Ovde ima jedna poruka od Noctue sa potpisom, znači jako lep detalj. Noctua baš vodi računa da ostavi dobar utisak svojim potrošačima. Tako da još jednom, znači, glavna stvar celog ovog paketa je ovaj cooler sa ventilatorom. Dodatni ventilator koji sam ovde stavio dole, evo ga. I ovaj Chromax nastavak koji će da sakrije ovu sivu boju na cooleru i možete ispod staviti kartončić u boji koja se vama sviđa. Jako lep paket, još jednom se zahvaljujem Noctui
jednostavno nisam ovo očekivao. Biće review ovog kulera sa ventilatorom. Takođe, on će biti pokazan i kada build bude potpuno gotov, kada ga namontiram na build, tako da vidimo se u nekom od tih klipova. Pozdrav!